U Staroj Pazovi u Banijskoj ulici noćas u 3 sata i 42 minuta izbio je požar, vatra je zahvatila unutrašnjost garaže pored porodične kuće, a izgoreo je i automobil koji se nalazio unutra. Na lice mesta brzo su izašla 3 vatrogasca i jedno vozilo koji su ugasili požar. U dolasku na mesto požara uočili su telo starije žene bez znakova života. Kako saznajemo, u hitnoj pomoći osoba je stradala zbog udisanja produkata sagorevanja, a tačan uzrok smrti i razloga izbijanja požara pokazat će dalja istraga.